dobro, dobro. Gušti su gušti, da. Ma dobro je. Ima, ima. Tu je malo mirnije, da, možda. A. Da. Isus, e, u jebote. Kako je šusnula, e. Kako je opalo. Nemam. Da, da, znam. Kako ga je slistilo? Kako ga je slistilo? Nek ide on. E, to je bilo udarac. Tamo mi ne ide tamo. Ne. To je lut. Lut, ja mislim. Ili palamida? Palamida? Je, je. Je, je, palamida. Nek se. Je, je. Čemo mi nju. Da, da. Nekto. Evo ti glava. Ne, ne veš to zvajit, to je teško. Ima, ima 2,5 kile, valjda. Ima, ima, boga mi je. Sad ću ja nju tu dofurat. Budeš vidio, tako sam i zadnji put. Ne, ne, nek se ona umori. Nek se ona umori. Da ćemo mi. Ne, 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 sad ćete vidjeti. Već je to igrana kombinacija. Daj malo primiti štap. Čekaj, čekaj. Ču ja nju. E, sad si moja. Ujebote. Kako je zveknula, e. Ajde. Ne, ne, ne treba, ne treba, budem ja. Samo mi stavno izgleda. Uspavaj joj. Budemo, budemo. O, ako još, ovo mi još ne veća mi. Lijepo se zapačno. Kad je uspavaj, da ti sada ne... Sad ću ja nju samo da si ju poslikam. Da je vidimo malo. Ne bude ona niš. Tako sam zadnji put zvlačio ovoga. Isto je bila ogromna, čovječ. Ali i ovoga luta. Op. Samo ti tu svoje. Čekaj, da će bojati. Ja ću tu malo da si ne. Čemo mi nju.